Mladi i talentovani pevač Đorđe Ćulafić Đorži nam je priznao sa kime bi voleo da deli binu na Red Bull festivalu. Alin Islamović, Stoja definitivno. I ja mislim da bi mi dobro došao The Singer. Pevač nije krio da uživa da sluša muziku koja nije ni približna onome što on stvara. U smislu žanra koji ja pravim, pa slušam sve suprotno, to je najbolje. Jer ono, to ti kao da jedeš japansku hranu i onda počneš da spremaš punjene sarme. Ove godine spektakularne koncerte u sklopu Red Bull Sound Crash festivala priredit će Relja i Marija Šerifović. A kako Đorži komentariše ovaj izbor izvođača, poslušajte u nastavku. Mislim da će... Znaš šta, Marija ima glas, a Relja ima celu priču iza sebe, ne znam. Jako čudan izbor, ali jedno čekam da čujem šta će se desiti. Na kraju razgovora zanimalo nas je i kako je Đorđe zadovoljan pesmom Luna Park, sa kojom se publici predstavio na ovogodišnjem izboru za predstavnika za pesmu Eurovizije. Zadovoljan sam jako, znaš šta, tako sam hteo. Hteo sam posle Eurovizije da uđem u vode gde mogu da radim neke stvari koje su mi omogućene. Eventualno sa nekim hype-om, znaš kako dođe. Tako da sad radim duet sa Kurtićem koji će da izađe uskoro, to će biti pakao. Jedno čekam da to čujete, sad snimamo spot 10. za par dana. Posle toga ide sa Jacksonom duet i onda sa Rosiem. Znači spojio sam diametralno suprotne tri osobe sa kojima bi radio, ali su muzičari i jedno čekam da čujete šta sam spremio.